Sljedeća karta iz velike arkane je papa. Kao što vidite, ovdje piše papa, a ovdje redni broj 5. Znači, karta velike arkane pod brojem 5. Da vidimo šta papa ima da poruči. Kada bi papa progovorio, rekao bi: pre svega sam posrednik između svoje uzvišene duhovne prirode i najinstinktivnije humanosti. Izabrao sam da budem mesto na kome se odvija odnos. U službi sam ove komunikacije između onoga gore i dole. Moja misija je da ujedinim očigledne suprotnosti. Most nije domovina, on je samo mesto prelaska. Omogućava protok energija ovog čudesno iluzornog fenomena koji se naziva postojanje. Ja prenosim dobre vesti, ali to ne činim izolovanjem sebe, nego kretanjem svim putevima. Ja sam oličenje blagoslova, predamnom si u prisustvu tajne. Naseljeni božanstvom, moji najmanji gestovi poprimaju dostojanstvo svetog. Da bih postao mesto prolaska božanske volje, naučio sam da puteve svoje komunikacije pročistim od svih prepreka, čak i od sopstvenih tragova. Vodim sebe uništavilo, tako da vrhovno biće zauzima svako mesto u meni. Idem ka tišini, tako da on i samo on govori. Proterujem iz usta svaku reč koja mi pripada, potapam svoje srce u mir i odsustvo želja da napravim prostor samo za njegovu ljubav i iz svoje volje eliminišem čak i volju da eliminišem volju. U meni postoji isti poredak kao u univerzumu. Ja sam prazna, bezoblična posuda koja prenosi svetlost tamo gde je vetar oduva. Stojim između neba i zemlje, podstičem stanovnike nade da se uzdignu tamo gde nema ograničenja. Svemu što je ukorenjeno u materiji ili duhu, pridajem višu silu koja oživljava neživo. Kroz mene se telo uzdiže do duha da bi eksplodiralo u uzvišenom vatrometu. Kroz mene se krdo anđeoskih energija spušta u hladnoću materije da bi se rastvorilo u talasima ljubavne toplote. Odbacujem svaku kletvu. Blagosiljam ono što čujem, što vidim, što osjećam. Pozivam ljubav poput prevelike ptice da sleti na malenkost srca. Šta da radim sa porodičnim svađama, tugama i ranama? Teram ih da kleknu i da se mole. Dozvolite da uđem u vas, blagoslovit ću ceo vaš svet, pa čak i vaše probleme. Uložite svoje postupke u moju misiju. Probudite se za moć svetog. Vaši najmanji pokreti, vaši najmanji postupci postaće sveti. Doživjet ćete ekstazu onoga ko ne govori u svoje ime. Štap koji vidite u mojoj ruci nije instrument za naređivanje. On je simbol mog radosnog poništavanja. Umirio sam svoje želje, pretvorio ovaj čopor gladnih vukova u let lastavica koje svojim pesmama slave zoru. Od burnog okeana koji mi je uznemiravao srce, stvorio sam jezero od mleka, mirno i nežno poput onog koje je poteklo iz nedara device. Svako ko je žedan može da dođe i da pije iz mog duha. Nikome ništa ne uskraćujem. Ja sam vrata koje se mogu otvoriti bilo kojim ključem. Ko uđe u moju dušu može da napreduje do krajnjih granica univerzuma, do kraja vremena. Ja sam posljednja granica između reči i nezamislivog. Ovo je bila poruka sjajna od pape iz Velike Arkane. Nadam se da će vam služiti.